Veliko mi zadovoljstvo da vas vidim i sad je ovdje 4 godine, 14 imam mnoštvo dragih ljudi i jako volim vas, jel, ovaj grad i ovu zemlju. Hvala vam što ste došli. To je sve za večeras. Ne bih vas više da te dovedujem vaško. Sjedi ti, molim. Sjedi, molim. A ne znam jedan, volio da krenem s vicevima, ne znam jedan ovi makedonski, znam ono zadnje elemente u facata. Ali to svi znate, pa sam zamolio jednog prijatelja, zove se kako drugačije nego Aleksandar, baš Makedonec, pa čisto ono kao uvod i znam zahvalnosti što ste ovdje večeras. Njegovo ime je Aleksandar Aleks Petkovski, muzičar, sjajan dečko, ako nije pobjegao. Aha, tu je, Žešćegora. Već ste iznadio, jer ovo radi. Test, prvo test. Vidite, tako muzičar. Znači idemo, vi ćete nam pomoć, može? Samo vi vjeramo pljeskate, posljedimo smiri. Raz, dva, tri, raz, dva. Šuti, bolam. Šuti, samo rajski, može? Ajde, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hoćete zapre, ajme, škote našu! Kad se odlično i verovatno dođeš. Se zaboravio tekst. Kad se odlično i verovatno dođeš. Hvala, divni ste. Hvala ti, Pozrica, sve uživa, eto ga. Sad to bilo se, šalim se. Hoćemo Licija za početak da se malo opustimo, može? Ja ti pozdraviti Sarajevo, Sarajevo, što bi rekli današnji Sarajevlici, koji ćemo, pet shop prodavnica, a pakaj u izlogu, prelijep, veliki, čuči na onoj daščici, šaren je on, lijep, znaš, ali malo je ono, nadrkan je on, zna da je lapčina, pa ono, znaš, na faca, ono, ko da mi je govno ispod nosa, znaš mi je faca, ko aržino čovjek. I čuči na daščici gleda kroz onaj izlog brega, kad neka gospođa pospremila se ovo, ono, dakle, onaj papagaj. Kurela! Fuj, tu vidite kakav si. Ova si izbran, od sam upuzao u radnju, izlazi i gazda, kaže, do to gospođe vama rekao, šta je jedan rekao, ubijte to životinju sad. Gospođe, ubijte, ovo je skupa, papagaj. Ne znam, moram vas, čuli ste šta mi je rekao, ubijte ga, ne mogu gospođu ubiti, od uvijek je bio kulturni papagaj, ne znam što se desilo. Evo, treba, evo, kaznit ćemo ga, nije problem, i neka masna crna boja, uzeti frajer mačak i onog papagaja, sve crno, ovako, prefarba. Kada ste zadovoljni da li je adekvatno kažem shodno nedjelu koje je učinio, kaže ona, pa eto, i jesam, ali obrati ste i vi, i ova tičurna, i gradnja, sve, sisti bilo i gospođa pedala od sutra dan, onaj papagaj dalje čuči na onoj daščici. Ona masna crna boja i dalje kapa s njega. Gospođa se opet pospremila, prolazi pored izloga, gleda u papagaj na njemu. Kaže na njemu, šta je, a? Maca pojela jezik, jel? Ja lijepo papagaj. Kada sam u smokingu, ne razgovaram s kuravama. Došao ja ovo Kumanovo, to je u Makedoniji i Filip je tu sa mnom i sad, pošto nemam 4 ruke da bi snimio ovo, Filipa sam poslao tam da stoji.
I šta drugo da pitam publiku nego kako je bilo, a publika u Kumanovu će kaže, zajedno s Filipom, kako mu bilo, a vi kažete... Bravo Kumanovo, hvala vam! Aplauz za vas! Ajde Vučinović, Filip Patronik, Stand Up Comedy Made in Bosnia, zapratite nas na Facebooku, Instagramu, nazvate na telefon, neće se javite, nema veze. Hajde. Hvala! Ajde, dosta sad, ne morate više. Ga 2 sata. Znaš, dok mu se daska ne ureže u guzicu, ne izlazi. Što je dobro, jer kad je zimsko vreme, deda kad izađe, ja sedem na toplu dasku. Jer vam se desilo sad, evo, zimsko vreme, ono, lupa nam polako na vrata, razume, vam se desi kad sednete na dasku od WC-a da uradite ovako. Jel se desi to? Pa svi imate grejaču, izvinite, molim vas, jebote. Svi imate grejače, me ovdje, jebote. I sad bila je ovima koja je baš bila frka, jebiga. Tu frku sam nazvao kornjača efekat. I znate šta je kornjača efekat? Kornjača efekat, zažmurite svi i zamislite kornjaču, malu kornjaču, kornjačin oklop, zažmurite se. A koliko vas boli uvo, Evo, kad sam nastupao u Sloveniji, kad sam rekao zažmurite, svi su bili u ovom fazonu. Ja mislim, mogo sam da odim jedno pola sata, brate, da se skijam, brate, na Pohorju u Mariboru, razumeš? Da se rodim jednu kuću, jebote, razumeš, znaš, da se vratim, oni bi dalje bili u ovom fazonu. Ožga, kaj bi zdela, kaj bi nežao, kaj bi zdela. Kornjača je efekat. Znači, zamislite mali kornjačin oklop, kornjača, jel? I ona glavica koja ulazi i izlazi, ulazi i izlazi, ulazi i izlazi. Mala kornjačina glavica. E, to je kad vam se mnogo kenja. To je kornjača efekt kad vam se mnogo kenja. Vam se desilo nekad da vam se mnogo kenja. Vam se desilo nekad? Odlično. Vi ostali, brate, kod doktora, jel? Mi ne kenjamo, druže. Kapiram zdravo kad se kenja, ja kenjam, jel? Kapiram zdrav se, zamisli da ne kenjam, jel? Jer sad kenjamo svi. Jebote, meni se to jedan put desilo, teo sam dušu na guzicu da ispustim, jebote. To ne bi na desi, to te savata direktno, jebote. Trčim kući, maštam. Jebam. Ajde, polako, prijatelju. Znao je da ću da ga sačekam, kako? Kornjač. Ima mi dobro reče, Neša Kenja, jebote. Idem ja, brate, da spustim blatu. Meni se desilo stvarno jedan put, jebote, idem, ozbiljan problem. Trčim bre kuće, maštam u WC šolje, samo da dođe do kuće. Trčim, ništa me ne zanima. I uvek naletim na nekog komšiju koji me smaraju. Da se desilo nekada da se mnogo kenjalo i da ste naletili na nekog komšiju koji u tom momentu ima nešto da vam kaže. Ja naletao na ovo, ja se zovem Nenad, on kaže, hej, gde si Boki? I onda stojim i slušam, kažem, si se čuo sa Snežom, jebote? Kojom Snežom, brate? Pa Sneža, bre, frizerka, jebote, što ima sina Milovana, što igra fudbal za Intermeco, što je polomio nogu malom Radetu. Znaš Radeta? Kog Radeta, brate? Rade, bre, Slaviša, ovaj vulkanizer mu Ćale, što drži vulkanizersku radnju, bre, Ljubiša i on se druže stalno, brate, razumiješ? Kako ne znaš? Koji Ljubiša, bre? Tako dok mi on priča, dupe mi ovako, brate. Koji Ljubiša? Kakav Ljubiša, jebote Ljubiša!
si ga spustio, prijatelju, Sedi, slušaj. Jer imaš utisak da svi gledamo u tebe sad? Zamisli kako je meni te godine. Jesi kataloko? Kataloko. Evo ga ovaj dolazi, frka mu je užas. Ne vidi nas. Dolazi onako pored prozora, ja ga gledam, on ide ovako. Ova desna noga, znaš, nije to nikakav ono... Stand up, Makedonija! Jeste primetili kako Zagrebčani imaju neku glupovu uzrečicu na kraju rečenice? Uvek kažu ne. Kad dođu u Beograd kažu, kako mi je lipo ovdje u Beogradu, ne. Znaš, što to rade? Jebote li nas zajebava ili u čemu je fora? Znaš, kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da kaže, ova druga hoće da je opovrgne, ono, znaš, i ti si iz Beograda, jel da? Ne. Skoro mi je jedna Zagrebčanka rekla, čula sam da imate dobre komičare u Beogradu, ne. A rekao, jebe mene ova 100%. Možete misliti kakav problem sa samopouznanjem imaju njihovi muškarci, ono. Kak je veliki, ne. Isuse, kaj se dogodilo sinoć, bio si kod tsunamija? Ne. I uvek zovu Isuse u toku seksa. Isuse, Isuse. Da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa? Pre svega čovjek je umro nevin. Ovi ga zovu, on ne zna šta hoće od njega, jebote, znaš ono. Isuse, Isi u fazonu, tata, šta oni hoće od mene? Kad god se neko ponaša originalno u saobraćaju, pa dobro, izvedeš nekad neki manevar u kome se niko nije nadao, pa jel da, imaš svoj impuls, prosto, znaš, ne, odmah čuješ, ono, mora da je žensko. Sve što sam mogla da dobijem na konto dugih nogu, izgubila sam zbog dugog jezika. Ja ću sada da skinem ovaj brushalter. Ali ti moraš imati na umu jednu stvar. Moje grudi nisu male. Tvoje oko se naviklo na specijalne efekte. Nijedna zgrada nije izgrađena od strane treznih ljudi. Je li iko ikada pomislio kako je bilo Turcima sa nama? Je li iko misli kako je njima bilo sa nama? Je li vi kapirate da je pola našeg rečnika tursko? Je li vi znate da je sapun turska reč? To znači da mi nismo imali sapun. Turci dođu, mi smrdimo do Beča. Kao, šta je ovo, koji kurac, jel te što smrde odavde? Sultan, slušaj, brate mili, nemaju sapun. Što nemaju sapun, jebote? Ne znam, brate, nemaju sapun, nisu izmislili sapun. Pa, brate, ali imaju životinsku mast, uzmeš, prokuvaš gliceri, napraviš sapun, breka. Imaju oni životinsku mast. Pa šta rade s njom? Prave čvarke. Šta su to čvarci, koji kurac? Čvarci, to su ti nešto kao kokice Balkana, to je predivno, mi to ne smemo da jedemo, ali tu je. Šta je ovo, koji kurac, šta je ovo što imaju, šta rade s ovim, imaju male vile, šta je to? To su viljuške. Šta rade s tim? Jedu. Kako jedeš s viljuškama, jebote, ono kotrljati se ćevap, jebote, kako ga uloviš, bre, što ne jedu rukama, ko normalni? Nemaju sapun, prljave ruke.